naučen, da kažem, dete iz malog, ajde, iz malog grada, i to on je... Da, on mi je ono probudio, da kažem, to nešto prvi put sad. Ću ispričati anegdotu jednu. I sećam se da sam ja na jednom treningu čuvao baš tog Amerikanca, Scotta, i da sam ga nešto udario, kako sam i odbran, udario sam ga po licu i ono, prišao sam da mu se nešto izvinim i od neke sramote, da kažem, i najmlađi sam tu i sad, ne daj Bože da ga povredim ili nešto, ali i onda me Gurke doveo na stranu i to nikad neću zaboraviti. Videoši to što sam uradio, rekao mi je, nemoj to da radiš, ti si najbolji, i onda mi je ovako, sećam se, nogom pokazao na liniju ovako, sve super, ti si dobar momak to, ali kad pređeš ovu liniju, ovako mi je pokazao, kad pređeš ovu liniju, kad budeš na teren, ti si najbolji. Ne postoji Igora Kočić, ne postoji ovaj, ne znam, ti si najbolji.